Razgovarao sam sa predstavnikom muzeja. Oni imaju zamerku, navodno je projekat stigao iz Zavoda za zaštitu spomenika. Čekaju da se skloni ono drvo i da se reši konačno problem. Kratko o tome. Ne znam čemu zamerke, dakle, lako je dati zamerku. Treba nešto uraditi, dakle, svi trebamo da se pokrenemo, uključimo, da se to završi. Intenzivni su razgovori sa Zavodom za zaštitu spomenika, ljudi iz opštine su stalno u kontaktu, najava je da će Elena, direktorka, biti ovde, da li za vikend ili tokom naredne nedelje, i ona ima svoje obaveze. Mislim da smo negde pri kraju da napravimo taj dogovor i da sklopimo finansijsku konstrukciju i da se to u ovoj godini odradi i završi. Dakle, intenzivno se na tome radi, daleko od toga da je neko odustao. Ono posečeno stablo, oni su tu nezadovoljni, kad ćete ga slanjati? Pa vidjet ćemo, ja ne znam, ajde da sačekamo da dođe i direktorka, ja se plašim, moraju tu i oni učestvovati. Plašim se da ne oštetimo taj zid ispod, da vidimo ako se ošteti kako ćemo ga vratiti. Mi smo ono što je do nas uradili, to smo skinuli. Sada treba to onako vešto, sa što manje štete nanešene da se ukloni. Nigde ne žurimo, jer tako celo leto je pred nama, pa bi ja da bolje bude prisutna i direktorka zavoda, da eto ne napravimo neku nepotrebnu štetu. Nismo odustali, da nam brzo.